da posete i svoje rođake u Srbiji, da posete Beograd, da posete Novi Sad, da posete Kopaonik, da dođu na svako mesto, ne postoje tajne optužnice. I nemojte više da vas lažu. Oni to nisu uradili za nas Srbe. Druga je stvar što mi znamo protiv koga oni vode postupke, protiv koga postoje prijave. Koga demoni odvaljuju, znači kidaju ga, znači odvaljuju ga. Prave majmuna od njega, znači odkidaju ga. Da posete i svoje rođake u Srbiji, da posete Beograd, da posete Novi Sad, da posete Kopaonik, da dođu na svako mesto, ne postoje tajne optužnice. I nemojte više da vas lažu. Oni to nisu uradili za nas Srbe. Druga je stvar što mi znamo protiv koga oni vode postupke, protiv koga postoje prijave.